Ekskluzivno imamo čast da ekskluzivno najavimo novu emisiju koja će se emitovati u nedelju od 13 časova na našem prvom programu. Gledate novu emisiju pod nazivom Moja priča. Za sada znamo samo detalje po kojima bi trebalo kroz ovaj format da se upoznamo sa ljudima koji znaju kako da svoje živote učine vrednim pamćenja. Ali mnogo više od toga reći će nam autorka emisije i naša koleginica Ksenija Jovanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Drago mi je što sam se vama mogu hvaliti da dođe u jutarnji program. Zapravo, danas stvarno jeste poseban povod, pa se, eto, radujem plus. I te kako poseban povod. I nama je posebna čast što baš mi imamo priliku da najavimo novu emisiju. Naravno, tako je. U nedelju u jedan sat, nova emisija, šta gledaoci mogu da očekuju? Pa da, jako se serijal Moja priča priprema već nekoliko meseci. Nedelja je termin, dakle 4. april, i tako će biti i u buduće, nedeljom od 13 časova, Moja priča. Moja nova emisija, i ne samo moja, jer je to zapravo, ajde sad odmah u startu i voljela bi da skrenem pažnju na to, naša priča, priča ekipe, jer izaći iz studija, a sad mi je opet trebalo nekoliko godina da se pomerim iz studija i pripremim ovakav TV format u trajanju od 55 minuta, trebalo je okupiti dobar tim, jer svi koji ja i ole poznaju ove postoje, znaju da će sve ostati samo na dobru ideju ukoliko to ne podrži tim koji stoji iza kamere. Pa evo tako, evo, ispada treći sreći, evo sad smo komentarisali. Vesna Topalov, reditelj, i ja koja smo svih ovih godina na RTV-u ostavile projekte koji su gledalci lepo prihvatili i o kojima se i danas priča i pomenju ih. Ti znaš Sve strance. Znam. Emisiju Sve stranci, koji su ostali kao vrlo autentični kao TV format. Pa Štikla papuča. E, sad je došla na red Moja priča. Mislim da tu nema greške. Zaista smo se lepo uklopili kada su moje ideje u pitanju njene realizacija. Gledalci će to imati priliku da vide, ali i sjajan tim koji iz nedelju u nedelju ide sa nama na terene i realizuje ovu emisiju. Majstori kamere. Evo, imamo priliku da vidimo kako su izgledala ta snimanja. Da, da, da. Vesna, tu je Bojan Miljanovac, snimatelj. Da, ili... evo, da, ovdje sad vidimo, otkrili vidimo smo... Vidimo jednog od gostiju. Nećemo ga još videti jer ulazimo u montažu sledeće nedelje. Evo, vidite ekipu. Bojan Miljanovac, Vladimir Karadžinović. Grand masteri kamere, moram da kažem. Grand masteri kamere, apsolutno tako. Da, evo ga Luka Jovanović, majstor tona, to je Nemanja Ojkić, majstor svetla. Dakle, biramo neke autentične ambijente. Da, Kamenički park u ovom slučaju. Jeste, jeste. I ne samo da pričamo, ali izdvajamo neke bisere iz života ljudi koji prosto zavređuju pažnju i verujem da će gledalci uživati. Jer sam, evo, ako sam nešto uspela sad, sumirajući, jer smo uradili već određen broj emisija, uspela sam da razgovorom, ali pre svega pažljivim slušanjem sagovornika, saznam i predstavim detalje života, razmišljanja nekih ljudi koji su stvarno biseri u naše svakodnevice. I vredi ih čuti. I vredi ih čuti, sigurno. Ajde, nećemo otkrivati ko će sve biti deo te vaše priče, ali možete li nam reći koga će publika imati priliku da vidi, evo sad prvi put u nedelju, da malo zagrebemo i da im onako usadimo onaj trun čežnje da ostanu svake nedelje u 13 časova uz naš program. Da, sinoć sam se sa njom napisivala i najavila, pa ukoliko nas gleda, evo, da im maknemo Nevena Buča, Frajla Nena. I opet je bilo potpuno demokratski. Morali smo da glasamo dok smo išli na poslednje snimanje. Pitala sam ekipu šta mislite, evo, ne mogu da odlučim koja emisija, s kim da krenemo. I onda su jednoglasno odlučili neka budu Frajle, neka bude Nevena Buča. Njena priča, priča porodice Buča, i beskrajno hvala na tome. Jer ćete imati priliku da vidite i upoznate zašto su i Frajlijela i Frajla Nena takve kakve su. Da je priča daleko šira, da je daleko porodičnija. Svi znamo neke detalje sa scene, ali ne znamo neke detalje iza scene. A Nena nam je omogućila da sve te detalje saznamo u 55 minuta u nedelju u 13 časova. Da, pa samo trajanje. Beskrajno i hvala na tome. Da, i samo trajanje emisije nagoveštava da zapravo možemo mnogo više da otkrijemo sagovornika, jel tako? I da se mnogo više otvori za to trajanje emisije nego što zapravo znamo iz kratkih intervjua, iz čitanja na internetu, jel tako?
TV Portret je format koji je manje više prisutan na svim televizijama i nije nešto novo kada je televizijski program u pitanju. Ali i dalje svi volite to da gledaju. A šta će to vašu emisiju izdvojiti od svih tih? Iskreno, bilo mi u početku teško. Da ne liči ni na koga, jer postoje već ustavljeni TV formati koji imaju neki svoj autorski potpis. I sada, kad mogu da pogledam sa ove vremenske distance, ja verujem da će se to tako videti, da vrsta spontanosti, ali pre svega ono što mi je kao prvi postulat u celoj našoj priči, mojoj priči, da podsjetim gledalce da smo pomalo zaboravili da slušamo. Ajde se prisjetite, u hiperprodukciji svega, nemanje vremena, nemanje pažnje. 5 minuta je vremenski okvir kada možemo da se fokusiramo ako nekog pitamo kako se, najčešće radi reda. Pažljivo slušajući svoje sagovornike, a i birajući ih, saznala sam bisere iz života, saznala sam neke stvari u kojima sam prepoznala i svoj život, saznala sam neke detalje koji su taj dan i ceo period učinili mnogo lepšim, kao kad pročitate lepu knjigu pa podvlačite neke rečenice koje ne želite da zaboravite. Postala sam prosto bogatija za sve te razgovore. Pa je možda poruka gledalcima ove emisije, hajde da sednemo nedeljom u 13 časova i da razgovaramo, ali da slušamo konačno. Da slušamo to što pričamo. Da, iz slušanja možemo nešto da naučimo kad pričamo. To je mnogo teže. Vas naši gledalci znaju godinama i zaista ste simbolove televizije i svoju pozitivnu energiju lako prenosite. I uzor mlađim generacijama, moramo i to da dodamo. Hvala. Znači vreme za odlazak doma. Nije vreme za odlazak. Ne, samo posla. Hvala, hvala, stvarno. Kako to uspevate tolike godine? Pa, tako što volim svoj posao. I to je nešto što, kada je ekran u pitanju, a vas dvoje ste to naučili, jer svoj posao je sjajno radite. Imao sam dobrog mentora. Da, sad da uzvratim kompliment, ali zaista to mislim. Da nema poze. Ako iskreno volite svoj posao i zaista ga radite srcem, onda ne možete u svom poslu da ostvarite. Jer ideje su te koje su svakodnevne u glavi i prosto želje da se realizuju i podele sa gledalcima. Ja mislim da od kada sam stala prvi put pred kameru pa do dana današnjeg, možda sam ih samo malo uobličila, možda sam samo malo oduzela gas, nekim stvarima promislila, mada nisam. Ali to je to. To je to. Samo imam tu ludu sreću da radim posao koji volim i to je stvarno privilegija. Jeste, neka ta energija traje. Hvala mnogo. Dakle, da podsjetimo još jednom, dakle, nedelja, 13 časova, prvi program, Moja priča. Tako je. Hvala Kseniji najlepše. Hvala vama.